Tu ne treba mnogo pameti, samo malo znanja šta je čije u vodama i priobaljem. Brinu Srbije vode. Dakle, Srbije vode bi trebalo da sve ovo radi. Da kose. Međutim, da li nema dogovora ili sa našima ovde tek Nišava ovako fina reka sa ovim kamenim pasinama i ovim kejom i gore naspom. Može zaista da se uredi prelepo. Kao što je tamo, hajde da kažem, u užem centru. Tako bi moglo i ovde. Ovo je deponija počela da radi. Ali tu još ima mnogo posla. Oni su dobili taj deo. Ali je moje pitanje. Šta sa ovim tamo? Ovim korovom, šedarom. Kako da čovjek uđe ovdje da se kupa? Ovo sam nekada neki ljudi koji su znali. Ovo je sečeno granje samo sa strane, evo to. A ovo je ševarne. A to je sače. Gledajte. Gledajte s ove strane što je. A to su visoki. Da neki dan. Da, samo to. Nije ni lako. Zato se ljudi sekli malo više. Odmah se vidi. Ili više granja bilo. Pa i ševar malo tamo poseče. Neko ko za zimu nema para da se ogreje kako bi ovo znao da iskoristi. Pogledajte. Eto, tu je ševar. Sečan. Samo još to dovoljno je da steknete utisak. Da vidimo ovde samo kako je. Evo, pogledajte ovo. Pogledajte kako je lepo. Zamislite da je tako svuda. Dobro, ova je hidroelektrana betonirala. Ali evo tamo isto čisto. Evo i tamo. Sećam se jedne godine. Pre dve, tri godine je hidroelektrana i grad su čistili tu taj deo od železničkog mosta. Vidite, ipak je drugačije.
Hvala.